Negde, skriveno među trnovitim žbunjem, nalazi se malo kraljevstvo patuljaka i vila. Svi koji žive ovdje su vrlo, vrlo mali. Ja sam patuljak Ben. A ja sam princeza Holly. Hajde, da se igramo. Čekaj nas. Benovo i Holino malo kraljevstvo. Današnja avantura počinje u malom zamku. Mravinjak. Kako lep dan za kraljevski vilinski izlet. Dadiljo Šljivka, pripremite čarobnu korpu za izlet. Ne mogu, vaše veličanstvo. Zašto ne? Čarobna korpa za izlet je nestala. Misliš, izgubila si je? Stvari ne nestaju tek tako. Pa gde mi je stolica? Dadiljo, ne mogu da nađem štapić. Tako, jedan klavir isporučiti kralju. Bene, spreman! Dolazim, tata. Hajde, Bene, treba da isporučim ovaj klavir u mali zamak. Ne želim da zakasnim. Tako je, Bene. Patuljci nikad ne kasne. A mi smo patuljci! O, gde mi je rog? Bene, moraš da paziš na svoje stvari. Dobar patuljak nikada ne gubi svoje stvari. O, gde mi je nestao klavir? Šta se dešava? Mravi! O, to je naš televizor. Zašto nam mravi uzimaju sve stvari? Ne znam. Mravi! Nečuveno! Dadiljo Šljivka, uradi nešto! Dobro, hajde da ih pratimo. Gde mravi nose naše stvari? Verovatno kraljici mrava. Kraljici mrava? Da li je ona lepa kao mama? I da li ima lepe haljine i svetlucavu krunu? Ne, kraljica mrava je drugačija vrsta kraljice. O! Eno mog roga! Eno mog štapića! Pa to je naš televizor. Mravi uzimaju sve naše stvari. I naše također. Gde ih nose? Kod kraljice mrava. Dadiljo, naređujem ti da porazgovaraš sa tom kraljicom mrava. A šta da joj kažem, vaše veličanstvo? Pa, reci joj da prestane da uzima naše stvari. Rado bih, vaše veličanstvo, ali ne govorim mravljim jezikom. On je jedan od najtežih jezika, zajedno sa jezikom stonoga. Treba nam neko ko govori jezik mrava. Gaston! Bubamare govore mravlji jezik. Gaston može da bude naš mravlji prevodilac. Idite sada, Dadiljo. Možemo li Ben i ja da pođemo? Da, ali budite uz Dadilju Šljivku da može da pazi na vas. Ura! Idem i ja da pazim na Dadilju Šljivku. Poći ću i ja da pazim na gospodina Patuljka. Znate, ovi tuneli mogu da budu veoma duboki. Koliko duboki? Da li idu do središta zemlje? Nadam se da ne. Moje noge su već dovoljno umorne. Ovuda! Možemo lako da se izgubimo u ovim tunelima. Ovo je lavirint. Nadam se da ćemo zapamtiti kako da izađemo. Ne brinite, ja znam kako da prođemo kroz lavirint. Ideš svako prvo skretanje na dole, a svako treće skretanje na gore. To ćete provesti kroz svaki lavirint. Ovo je ćorsokak. Ili je svako drugo skretanje u levo? Jesmo li se izgubili? Kakav je to zvuk?
mogu da nam pokažu put do kraljice mrava. Gastone, kaži, vodi nas do vašeg vođa. Šta su rekli? Gaston kaže da će nas mravi povesti. Sjajno! Iha! Ui! Moj stomak! Ovo je zabavno! Ui! Ovde sigurno živi kraljica mrava. O! Jel to kraljica? Da. Ona je... velika, zar ne? Gastone, možeš li molim te da nam prevodiš? Pozdravi vaše mravenstvo. Ja sam dadilja Šljivka. A ja sam Holly. Ja sam lepa princeza Vila. Gospodin Patuljak. Gospođa Patuljak. A ja sam Patuljak Ben. Mi smo patuljci. A vi imate moj rog. A eno i mog štapića. Eno kraljevog klavira. I našeg televizora. I moja čarobna korpa za izlet. Gastone, pitaj da li možemo da dobijemo naše stvari. Mislim da to znači ne. Zašto neće da nam vrati naše stvari, dadiljo? Ko to zna? Zašto će vam sve ove stvari? Kaže da su za jelo, iako imaju užasan ukus. Zašto ih jede ako imaju užasan ukus? Znate, ovo nije hrana. Kaže da su nekada sakupljali hranu koju veliki ljudi ostave posle izleta. Ali veliki ljudi nisu odavno pravili izlet. Pa mravi moraju da jedu bilo kakvo đubre koje nađu. To nije đubre. To je dobar muzički instrument koji treba da isporučim kralju. Nije dobro jesti muzičke instrumente. Da, Bene, očigledno je vrlo glupa. Gastone, pa nemoj to da prevodiš. Kada sam rekla da ste vrlo glupi, mislila sam da ste vrlo pametni. Ne izgleda baš zadovoljno. Ako želite hranu, mogu da vam je napravim uz pomoć moje čarobne korpe. Šta biste voljeli da jedete? Voli slatke stvari. Koju vrstu slatkih stvari? Žele? Mogu da vam napravim žele? Pažljivo, dadiljo. Ne želimo poplavu želea. Ne brinite, znam šta radim. Čarobna korpa, molim. Želea, želea, ali ne previše. Da li želite još? Nema problema. Pažljivo, dadiljo Šljivka. O, gosen Patuljku, ništa ne brinite. Želea, želea, samo ne previše. Dadiljo, svi hoće žele. Moj Bože, bit ćemo ovde ceo dan. Morat ću da pravim malo više. Ne, dadiljo Šljivka. Još, još, još. Žele nam pokazuje kako da izađemo odavde. Žele poplava. Pa, čujem nešto. Šta je to? Žele poplava. Šta viče to? Žele da popla... Šta žele da poprave? Žele poplava. Žele poplava! Ej, našao sam svoj rog! A ja moj čarobni štapić. A mravi imaju gomilu želea za jelo.
Klavir je malo izgrižen. Drago mi je da to nije moj klavir. U stvari, vaše veličanstvo, jeste vaš klavir. Baš sam krenuo da vam ga isporučim. U redu je, tata. Zvuči divno. Ali samo svirajte visoke tonove.